Potrudili smo se da to uradimo na zaista jedan originalan način, s obzirom da su kućice već bile postavljene na trgu uoči nove godine, kada, opet kažem, zbog epidemioloških razloga, ali zbog lošeg vremena nije održan novogodišnji bazar, odlučili smo da ipak u ovim teškim danima i po privredu u našem gradu i privredu u našoj državi posvetimo ženama onako kako i dolikuje pravim domaćinima, mi zaista u lokalnoj samoupravi to i jesmo. Željeli smo postaći žensko preduzetništvo, te smo svih 16 kućica iznajmili našim ženama preduzetnicama u našem gradu na taj sebi svojstven način. Mi smo im čestitali njihov praznik, kažem da mi nećemo biti tu samo 8. marta, već ćemo 365 dana u godini voditi računa o našim ženama i normalno ovom prilikom šaljem svima pozdrave i našim, mogu reći slobodno, i ženama i ljepšem polu čestitam njihov praznik 8. marta.